Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds do shake the darling buds of May, and summer's lease had all too short a date. Good morning, my dear. Good morning, darling. Danijela, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro jutro, Jasmina. Dobro jutro svim gledocima. Naravno, radio televizije Stara Pazova. Namerno smo počeli danas ovako jutarnji program, zato što je juče jedna velika godišnjica, a to je zapravo godišnjica Šekspirovog rođenja i istovremeno i Šekspirove smrti, sad to se baš ne zna, je li tako tačno, ali u svakom slučaju jedan velikan, zaista morala sam da ga pomenem zato što je zaista fantastičan. Malo je reći. Malo je reći, upravo tako kada pričamo o engleskom jeziku, bože moj, prva asocijacija nam jeste upravo Šekspir. Pa jeste, Šekspir apsolutno, dakle čovjek koji je započeo svoj životni put u Stratfordu na Avonu da bi došao u London, pridružio se glumačkoj trupi, postao glumac, posle toga i pisac. Poznat je sa svojih komedija, tragedija, programskih drama i soneta, upravo ovo što sam ja malo pre... Čuli smo 18. ako se ne varam. 18. sonet, tačno. Dal sa danom da te poredim letnjim, da, fenomenalno. Tako da, mislim, zaista nešto što će ostati za uvek u istoriji književnosti. I sad, Šekspir je također poznat po tome što je... Koliko god da se zna o njemu, i dalje ostao velika nepoznanica, zato što prosto mnogi mu prosto obaraju identitet samim tim, zato što prosto ne mogu da veruje da jedan rukavičar može da dođe iz jednog sela u Engleskoj, da dođe u London i da napiše takve monumentalne stvari. Naime, tu se pričalo dakle da je i Christopher Marlowe, inače, Keith Marlowe, kako ga zovu, engleski dramatičar, pisao njegove tekstove, Marquis de Vere, također, Francis Bacon, jel tako, i tako dalje. U svakom slučaju, on je ostao, ono što se kaže, miljenik kraljice Elizabete, volala ga kraljica mnogo, jeste. Sad, da li je tu nešto bilo ili ne, to stvarno... Mi u to ne ulazimo. Nećemo da ulazimo u to, naravno. Tako da, kažem, jedino Dostojevski može da se poredi sa Šekspirovim opusom, zaista. Upravo to, ali kažeš, prišivali su te da nije on pisao te ovo, to znači predrasuda bilo i tad kao i sad. Apsolutno, mislim, ono prosto, evo, konkretno za Šekspirove sonete koji odišu ljubavlju i lepotom, smatra se da uopšte nije pisao ženi, nego da je pisao muškarca. Sad, da li je to bila neka, kako da kažem, ljubav... muška, razumete, onako prijateljska više, to se ne zna, ali u svakom slučaju on je iza sebe ostavio zaista fenomenalan bogato, opus. Bogato nasljeđe, kome god da je pisao, dobro je napisao i stvarno je ostavio traga za sva buduća pokolenja. Sad dobro, pričamo o Šekspiru, prosto ne možemo da ne spomenemo kada je u pitanju školica stranih jezika Lingo. Mislim, ne možemo zaobići. Školica stranih jezika Lingo je veliki navijač Šekspira. Mislim, bar njena vlasnica, ali nema veze i svi ostali će se pridružiti, đaci. Jeste, dakle, mi nastavljamo ovako udarnički dalje u tom smislu, zato što u toku je naša škola crtanja, to je nešto novo, relativno novo u školi stranih jezika Lingo. Zaista je postigla veliki uspeh u smislu da deca vole, znaju to da rade. Mislim, ovo je jedna, kako da kažem, profesionalna nastava, razumete. Deca ne mogu to toliko da isprate koliko bi mogli odrasli ljudi. Da, da. Koji su ovde baš onako malo u Staroj Pazovi, malo nemaju vremena. Neodlučni ili tako nešto. U svakom slučaju, deca jako dobro to rade i pedagog Boja nam je fenomenalan. Mislim, rekla sam da moraš doći da ga upoznaš, pošto je stvarno veliki ljubitelj crtanih filmova kao i ti. Jesam, priznajem, jesam. Jeste, da, da. I to je to. Ono što hoću da kažem jeste da pozovem naše građane da u subotu, znači svake subote u 13 časova za decu, 15 za odrasle, da dođu da nam se pridruže, da je prvi dolazak besplatan. Tako da dođite, pogledajte da vam se sviđa,
pa ćete vidjeti i sami. Naravno, u svakom slučaju kvalitetno iskorišteno vreme bolje doći. Apsolutno. Eto, i na jedan čas makar, koji je apsolutno besplatan, gde mogu, jel, da vide da li mogu im odgovara, da li ne odgovara. Apsolutno, nego, da li je recimo, to ono što oni žele ili mislim to je. Apsolutno to ostavili smo prosto na njima da vide. Ili recimo tih sat vremena provesti pred računarom. Pa mislim, jasno je sada. Sve rečeno. Dobro, sada postoji to računarsko crtanje preko ovih posebnih ilustrativnih tableta i tako dalje, ali... Ali to je već nešto drugo. Pa jeste, da bi se došlo do toga, morate dakle dobiti te neka, kako da kažem, prva znanja o crtanju. A mislim, Bojan Đukić, naš tutor, pozdrav za njega, iako nas pozdrav ne gleda. Pozdrav za Bojana, ali videće snimak, naravno, probudit će se već ne, kasnije. Ne, on je stvarno fenomenalan. Pazite, ja njega znam od svoje pete godine. Mm-hmm. Znači, ja ga zezam, mi se znamo od vrtića u suštini. I to i veliki je prijatelj i moje porodice i ono, moj prijatelj i naše škole sada, mm-hmm, pošto radimo. I kažem, sviđa se deci. Znači, dobar je pedagog, zna prosto da priđe deci na taj način, znači da oni ne osjećaju da se nešto uče. I ono što je jako bitno jeste da deca uče i engleski uz Bojana, pošto je Bojan na relaciji London-Beograd, mislim, on je dugo živeo u Engleskoj, tako da dečica uče i engleski jezik. Ni to nismo, kako da kažem, zapostavili, ipak je ovo škola stranih jezika. Da, tako da mislim da je to stvarno fenomenalno. Odlično, jer bitno je, pre svega, naravno, imati znanje, ali ako čovjek ne zna da prenese to znanje koje ima, onda to nije to. Onda, baš to nije to. Danijela, pre nego što ti se zahvalim što si bila naš gost, želim da najavim nešto. Nećemo još otkriti u potpunosti o čemu se radi, ali nešto super, super nas očekuje sredinom maja. Sredinom maja nas očekuje nešto jako zanimljivo, nešto veoma interesantno, nešto slatko. I kada kažem slatko, zaista mislim slatko. Stvarno slatko, da. I ja mislim da je to dovoljno, da zagolicamo pažnju. Ja ću vam doći u goste, da bome, naravno. Da, ti moraš doći to da najavimo. Da najavim i da demonstriram, ako ništa drugo. Jedva čekam demonstraciju. Okej, nema nikakvih problema u svakom slučaju. Želim da se zahvalim Staropazovčanima zato što su tako divni. Nekako, kako da vam kažem, svuda prođe svoje kuće, dođe. Mislim, stvarno, kažem, videla sam dosta toga, prošla dosta toga, ali nekako ipak mi je kuća, kuća, razumete? Kuća, pa da. To je to. Tako da želim još jednom da ih pozovem i u školicu crtanja. I naravno, ono što nismo rekli jeste priprema za međunarodno priznate ispite, kembridžke ispite. Mi to također radimo, imamo sada dosta naših kandidata koji će izaći. Naravno, priprema za to traje malo duže, jer ljudi stvarno moraju da se dobro pripreme, kao što znaš. Tako da dođite, znači trenutno je proficiency kurs u pitanju, ali istovremeno pravimo i za first certificate, znači taj prvi certifikat za CAE. Šta? Tako da nema nikakvih problema, mislim, to je ono što radimo svakako. I svaka vam čast na tome što radite. Eto, ja ću toliko reći. Zahvaljujemo se, draga Jasmina, divna si. Hvala lepo. Hvala lepo, Danijela. Hvala ti mnogo i mnogo uspeha. Također. U daljem radu i vidimo se mi uskoro. Također. Baši.